Turističke radnice na Zlatiboru spremno dočekuju početak letnje sezone. Svi turistički objekti i lokaliteti su otvoreni i očekuje se da će se do kraja jula i početkom avgusta broj turista rekordno povećati. Ali možemo i sada da se pohvalimo dobrom popunjenosti, pre svega vikendom. Ljudi se odlučuju da na Zlatiboru kod nas na destinaciji borave tokom produženog vikenda u periodu od petka do nedelje i gotovo svakog vikenda u ovom sada periodu godine popunjenost kapaciteta od petka do nedelje je na nekih zavidnih preko 60-65%. Ponuda na Zlatiboru je raznolika, polupansioni, pansioni, privatni smeštaj, apartmani i vile u centru i van centra Zlatibora, za svačiji ukus i džep, a cene su ostale nepromenjene. Cene su ostale na prošlogodišnjem nivou, raznovrstan je ponuda samog smeštaja na Zlatiboru kao destinacija, raspolažemo sa 30.000 ležajeva koje se turistima nude, tako da sam siguran da svako ko želi da pronađe adekvatan smeštaj shodno svojim finansijskim mogućnostima, to na Zlatiboru može sigurno da uradi. I u hotelu Palisad na Zlatiboru su zadovoljni trenutnom posetom. Ističu da je dobro što je ponovo kod njih zaživeo kongresni turizam, kao i da su već dobro pozicionirani i u sportskom turizmu. Ono što imamo u najavi za letnju sezonu, to su opet sportisti koje mi uvek rado ovde dočekamo, s obzirom da imamo jako dobre uslove za fudbalske pripreme, tako da mi ovog leta od polovine juna pa do kraja avgusta, zajedno sa već tradicionalnim kampom Dejana Stankovića, znači imamo popunjeno određeni broj smeštenih kapaciteta sa sportskim ekipama. Privatni sektor na Zlatiboru spremno i nestrpljivo dočekuje početak letnje sezone. VIP Kaza klub je po svemu specifičan, ima svoje stalne goste koji im se uvek vraćaju, ali i one koji ih tek otkrivaju. Još uvek nije počela letnja sezona i svakako nije ista kao što je bila prethodnih godina u skladu sa celom situacijom koja nam se svima dešava. U toku nedelje popunjenost bude do 40%, vikendi budu znatno bolje popunjeni, čak do 100%. Tako da se nadamo da će u narednom periodu biti još više gostiju na Zlatibor. Zlatibor turiste privlači pre svega zbog svoje izuzetne lepote. Netaknuta priroda, zdrav vazduh, izvori čiste planinske vode, ljubazni domaćini su garancija da će i ovog leta Zlatibor biti preplavljen turistima.